se glupi turisti koji uzimaju tako da rentaju bicikliće da se voze. Ble, uživacija. Piknikuju na travici, jebe se njima lagano. Naša ada, jebiga. Samo što miris jointa ne možeš da osjetiš tek tako na adi. Na adi bojeni da, ali na ovoj adi naše beogradske ne. Rent a bike i laganice. Prva avenija. Iz grada Ujedinjenih nacija se
That's fat. Brooklyn Bridge. Evega Brooklyn, što bi rekli naši. Da ne bude da nisam bio je. Kad sam već tu. Dosta do ovde I to je to. Wow. And turn around. Okay. Not, no problem. No sé si era más grande o...
gde su naši beli komunalci, da im se im objasne neke stvari. Brankice, si ovde radila? Potpuno je kao u filmu. Nema nikakve razlike. Kakve zgradurine, a? Nema. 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 Ludice? Čekaj.
Pancho.